Poštovani članovi, zamenici članova odbora, poštovane kolege, koliko su informatičari sve ulogovali, onda bih otvaram drugu sednicu Odbora za evropske integracije. Na osnovu ovog našeg e-parlamenta sednici prisustuje 15 članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda ste dobili. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda, izmenu ili dopunu? Što ne vidim da se iko javio, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Radimo preko e-parlamenta, zahvaljujem. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red i prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Određivanje delegacije odbora koja će učestovati na 19. sastanku konferencije parlamentarnih odbora za evropske integracije, poslove država obuhvaćenih procesom stabilizacije i pridruživanja jugoistočne Evrope, takozvani KOSAP, koga dugo nije bilo, koji se održava od 12. do 14. maja ove godine u Podgorici, Crna Gora. Sekretarijat odbora je svima na mail dostavio program, pozivna pisma, nacrt dnevnog reda. Potrebno je da odredimo, ukoliko je moguće, 3 člana delegacije za ovaj sastanak. Obaveštavam vas da sam kao predsednica odbora zainteresovana da učestvujem na ovom sastanku. Dakle, potrebno je da imenujemo još 2 člana delegacije. U skladu, mada neki poslanici kažu da ne vole kada kažemo u skladu sa konsultacijama, uz obavljene konsultacije, delimične, mislim da je logično da drugi član delegacije bude zamenik predsednika odbora, koji je rekao da, nažalost, ne može u tom periodu da učestvuje, pa da njegova poslanička grupa da predlog. Stoga predlažem da drugi član delegacije bude Dubravka Filipovski, član odbora za evropske integracije, a treći predlog je da to bude neko iz opozicije, i ovo su delimično uspele konsultacije, pošto sam ja obavestila određene članove iz opozicije, odnosno pitala ko je kada slobodan i nisam dobila predloga. Moje diskreciono pravo da odredim ko je treći član delegacije. Ja i dalje insistiram na tome da to bude predstavnik opozicije, pa molim opoziciju da se izjasni. Te neuspešne konsultacije. Smatram da treba neko iz opozicije da učestvuje, ohrabrujem ovde, da relaksiramo atmosferu. Ja, nažalost, to za vreme tih 12-13 dana ne mogu, ali mislim da stvarno relaksiramo atmosferu, treba da ide neko iz opozicije i treba da bude mešovita delegacija. Pošto... Samo da razjasnimo, obično se ove delegacije sastavljaju tako što se dogovaramo i pošto i nova predsednica parlamenta želi da radimo transparentno i pošto je pre neki dan na sednici odbora za spoljne poslove narodni poslanik Borko Stefanović postavio pitanje ko je odakle. Dakle, ja sam sada sazvala ovu sednicu odbora da bi mi na vreme imali delegaciju, moramo da odredimo do 1. maja, do tada treba i odbor za spoljne poslove da je odobri i konsultovala sam se i sa predsednicom odbora za spoljne poslove i kažem, znači, treba da gledamo da svi učestvuju na ovome. Ja sam, eto, između ostalog i drugim poslanicima sam poslala poruku. Očekivala sam da ćete vi imati već ime, nisam dobila nikakav konkretan odgovor, ali ukoliko se ostali slažu, stavljam u paketu ovaj predlog ili da Milan Radin želi reći, izvolite. Pa mislim, ako smo već relaksirali atmosferu, kada hoćemo da uradimo nešto korisno i ozbiljno. S obzirom na poslednje glasanje u LIBE komitetu, ja mislim da bi stvarno trebalo možda u sastav delegacije da stavimo nekog ko pripada ekološkim partijama ili koji se tako deklarišu. Sad, ako je kolega rekao da je zauzet, imamo ovde još jednog poslanika koja pripada ekološkim strankama. I ovo poslednje glasanje u Libiju je stvarno pokazalo da postoji određeni problem koji ta poslanička grupa ima sa nama, pogotovo sa ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji. I da smatraju da bi ti ljudi trebalo da nastave da žive kao Jevreji u Varšavskom getu. Zbog toga možda bi stvarno bilo dobro da razmislite još jednom da neko ko pripada
takozvanim ekološkim zelenim partijama uzme učešće u delegaciji. Zahvaljujem. Reč je tražio narodni poslanik Dragan Jonić, pa ćemo redom. Izvolite. Poštovana gospođo predsedavajuća, gospođo predsednice, drage kolege i cenjeni građani Srbije, najprije da kažem da moja poslanička grupa nije dobila nikakav predlog. Znači, ja sada saznajem kako delegacija treba da izgleda. Želim da nastupim konstruktivno i ove opaske što je kolega iz vladajuće stranke odbacujem kao totalnu besmislicu. To je namenjeno njihovom biračkom telu, to je sasvim jasno, neka tako i bude. O izdaji kosmeta nema šta da pričam, to se jasno vidi koji za toga stoji, nego bih ipak da se posvetim određivanju delegacije. Dakle, poslanička grupa ekološkog ustanka nije dobila apsolutno ništa. Dobili smo samo saziv sednice i to je bilo to. Tako da, u pogledu transparentnosti i javnosti rada, složit ćete se da to ne odgovara evropskim principima. Samo sam, dakle, to hteo da kažem, tako da treba da učestvuje neko iz opozicije. Nažalost, ja ne mogu da učestvujem jer mi je to sezona poljskih radova. Zahvaljujem. Samo da razjasnim radi novih članova delegacije. Dakle, diskreciono pravo predsedavajućeg ili ti predsednika odbora je da odluči koga će predložiti u sastav delegacije. Ja sam najpre se konsultovala sa zamenikom predsednika odbora koji imao svoj predlog i posle sam, misleći da opozicija komunicira među sobom, kao što i vladajuća većina komunicira među sobom, pokušala da kontaktiram najiskusnije poslanike koji su u ranijem sazivu već bili u sličnim delegacijama i dobila sam negativan odgovor, ali sam usput dala i poruku: vi imate nekoliko lidera u vašoj Srbiji protiv nasilja, pa sam mislila da će doći ime, jer nikad ne šajemo nikakav predlog, dakle mi se dogovaramo, ovde se iznose dva, tri imena, zavisnosti da li je delegacija dvoje ili troje, i to uglavnom odbor prihvata i onda odobrava još i odbor za spojene poslove, ali pošto zaista nisam htela nikog da dovodim u nezgodnu situaciju, a pošto je zaista plan da radimo transparentno, zbog toga se ovde dogovaramo. Dakle, moj lični predlog, uz konsultaciju i sa predsednicom odbora za spojene poslove i sa kabinetom predsednice, da treći član delegacije bude iz opozicije. Čuli smo predlog da to bude neko iz zelenih, vi ste se prepoznali i tražili reč, zbog toga sam vam i dala, verujem da i Kozma Robert zbog toga želi reč. Izvolite. Hvala, predsedavajuća. Ja ću biti kratak stvarno. Ja sam pokušao na početku, ne javljajući se za reč, da relaksiram ovu atmosferu, jer smatram da delegacija treba da bude takozvana mešovita delegacija sastavljena od pozicije i opozicije i naravno u potpunosti je razumljivo da oni koji su predsedavajući odbora svakako u tom smislu imaju legitimno pravo da smatruju da trebaju da učestvuju u delegaciji. Stvarno, mislim da nisu u redu opaske zamenika predsednika odbora. Nisu konstruktivne. Deluje mi da nisu želele da usmere ovaj razgovor oko tome da odredimo što je efikasnije članstvo delegacije, nego je više trebalo da bude kao neka udica za neke rasprave koje zapravo nisu odgovarajuće za ovu priliku. To je stvarno druga stvar. Treća, jedna sugestija, savet, baš upravo zato što nemaju uvek svi jednake razumevanje procesa i informacije, za neku sledeću delegaciju, možda kada bude bila ovakva situacija, da se u pozivu prosto i jasno kaže: delegaciju bi trebalo da čine toliko i toliko ljudi, predlog je da tu delegaciju čine po predstavnik vlasti, po predstavnik opozicije, predsedavajući odbora, prosto, i molim da se urade konsultacije unutar opozicije ili pozicije, pa bismo možda došli pripremljeni. To je prosto jedna sugestija, predlog za neku sledeću situaciju, bit će ih. S obzirom da se ovde radi pre svega, prosto o procesu
stabilizaciji i pridruživanju u jugoistočnoj Evropi, možemo komotno reći i regionalnoj saradnji. Prosto teme su šire. Smatram da bi trebalo da učestvuje predstavnik opozicije i ja podržavam koleginicu iz Narodnog pokreta Srbije koja je izrazila želju da učestvuje. Što se mene tiče, to je sasvim u redu. Ja lično bih podržao takav sastav delegacije, a prosto nekako mi se čini da i ostale koleginice i kolege iz opozicije bi takođe podržale. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima zamenik predsednika odbora. Izvolite. Rekao bih donekle možda da me niste shvatili, ali izgleda nešto drugo po sredi, da uporno želite svoju priču da izgurate. Ja sam govorio o LIBE komitetu koji se održao prošle nedelje i o njihovoj odluci 13.705. Čovek bi očekivao da ljudi koji su želeli da sede u odboru za evrointegracije prate makar površno šta se dešava u Evropskoj uniji, pogotovo kada je Srbija i srpski živalj u pitanju. Stranke zelenih su odbile da glasaju da dokumenta izdata od strane koordinacionog tela sa Kosova i Metohije budu validni putni dokumenti. Zašto vi pokušate sad od toga da se operete, to je sad već upućeno vašem biračkom telu. Ja u to nisam hteo da ulazim i nadao sam se, ali ipak ste vi sad to izazvali. Zato je bio moj predlog možda da neko sa vaše strane, ko se zalaže za te politike, bude prisutan u delegaciji. Žao mi je što čujem da su čoveku poljski radovi preči od posla kojim je odabrao da se bavi, ali šta je tu je? Nemamo drugih zamrke. Dobro, ja ću zahvaljujem. Samo da kratko odgovori narodni poslanik Dragan Jonjić i onda ćemo se vratiti na dnevni red i imamo konkretan predlog o kome ćemo se izjasniti. Izvolite. Ja se ne bih osvrtuo na ove opaske, mislim, potpuno je besmisleno. Naravno da su poljski radovi bitni od bilo kakvih evrointegracija, razumete? Radi se o tome da je ovo poljoprivredna zemlja, a ne zemlja belih košulja i urednih mašni. I ako vama smeta to što je meni, moje polje bitnije od evrointegracije u ovom trenutku, a da ja sada saznam da bi možda trebalo da ide, izvinit ćete, to nije način. Mogli smo da razgovaramo drugačije o tome. Dakle, želim da budem konstruktivan, ali ova niska podmetanja koja nemaju veze sa istinom, u stvari pokazuju koliko je vama stalo i do evrointegracije, a da ne pričamo o poljoprivrednim radovima u kojima, po svemu sudeći, ne znate ama baš ništa. Hvala, predsedavajući. Da, samo da izbegnemo ove lične, molit ću zamenika predsednika odbora da kratko odgovori, pošto vidim da je tražio reči, onda ćemo zaista da glasamo o predlogu. Dakle, još jednom da objasnim uz uvažavanje novih poslanika i zamolim službu, kao što to predsednica parlamenta radi, da od sada naglasimo, dakle, ni meni nije bilo jasno iz poziva, poziv je stigao lično na moje ime kao predsednica odbora, koliko delegacija ima članova, zbog novih da naglasim, to je obično dvoje do troje. Ako je Kosak, onda predsedavajući dvoje, a molim vas da prate oni koji su novi, Kosak plenarni troje, Kosapa dugo nije bilo, zaista je značajno zbog regionalne saradnje i zbog toga delegacija i ide, zbog toga i kažem nekako je praksa ukoliko može predsednik i zamenik predsednika ili bar predstavnik najveće poslaničke grupe, pošto taj ne predsedava ovim odborom, da idu i u slučaju trećeg ćemo raditi na tome da to bude opozicija. Dakle, molim opoziciju da ona bude spremna svaki put, jer vi imate nekoliko lidera i vaša najveća liderka je obaveštena pre tri dana i očigledno vas nije obavestila. Dakle, nije do mene, već do te osobe od koje sam tražila ime, a nije mi odgovorila. I onda sam ja pokušala lično sa najiskusnijima i pošto određeni ljudi ne mogu, dakle, zaista ja ne mogu svima posebno da šajem SMS-ove i da, naročito za nove, čije brojeve ni nemam, dakle, a ne mogu ni službu time da opterećujem. Dakle, da se ne napadamo lično, postoji konstruktivnost sa moje strane i, naravno, pravo svih poslanika da iskažu svoje mišljenje, kao što će to sada iskazati i... Samo da pitam, da li želi da odgovori Milan Radin odmah, pošto mi se usput prijavilo još dvoje? Ili želite u poslednjem krugu? Dobro, dakle, doktor Ana Jakovljević, koji inače predlog, i Kozma Robert, još jednom, Radin zatvara i zaista nema potrebe da otvaramo toku raspravu oko delegacije. Izvolite.
Da, ja bih samo podržala predloge mojih kolega da dobijemo informaciju šta se zapravo očekuje i koliko treba da bude članova delegacije, da bismo mi upravo iskomunicirali. Pa dobro, nas ima puno, možete da razumete da igre, game theory, prosto što ima više članova u igri, prosto je dobro da komunikacija se unapredi. Ovo je jedan od načina koji su moje kolege predložile, da nam naglasite, mi ćemo se dogovoriti, kako će mi se mi dogovoriti, to je naša stvar, ali smo pokazali evo konstruktivnost odmah na početku, kada je kolega, kada smo se evo usaglasili ovde na licu mesta, da želimo da učestvujemo u ovoj delegaciji, smatramo da je važno, ali vas molimo da unapred nam samo date šta se zapravo očekuje, da bismo se mi isto pripremili. Evo, ja, koleginica i ja smo nove, i ima i nas koji smo novi, da se ne podrazumeva da svi sve znamo. Tako da, eto, to je samo jedna konstruktivna sugestija. Edu, zahvaljujem. Narodni poslanik Robert Kosma. Hvala vam. Opet, bit ću kratak. Stvarno mislim da za neki sledeći put prosto bi bilo odgovarajuće, da s obzirom da nam je stvarno na vreme upućen poziv, jel da, na samu konferenciju, a rečeno nam je kad treba da se okupimo, kad ćemo imati odbor, moglo je takođe da bude i kratka informacija da bi delegaciju trebalo da čini taj broj članova odbora, da je predlog da delegacija bude mešovita, tako da učestvuju opozicija i pozicija, i da se mole, na primer, poslaničke grupe opozicije da naprave konsultacije, predlože osobu i tako dalje. Znači, sve to moglo lepo da se iskomunicira unapred, a ne da se pretpostavlja da da neko zastupa neku drugu poslaničku grupu. Ovde sede predstavnici sopstvenih poslaničkih grupa i u tom smislu razumljivo je ako bi eventualno bi se moglo reći da je komunikacija išla ka predsedniku, šefu te poslaničke grupe, a ne pretpostavljati da je neko zastupa neku drugu poslaničku grupu samo zato što se čini neka koalicija, jer u tom slučaju, na primer, mi bismo onda mogli da zapitamo da li Vojislav Šešelj treba bude osoba s kojom mi treba da komuniciramo kada hoćemo da imamo stav Saveza vojvođanskih Mađara, s obzirom da ste trenutno u predizbornoj koaliciji na izborima. Upravo sam vam isključila mikrofon zato što sam tražila bez ličnih. Dakle, ukoliko Biljana Đorđević i uvažena profesorka Jelena Jerinić mogu da ustanu na konsultacijama gde su predstavnici ambasada, kada Marinika Tepić ovako uradi, ista ta Marinika Tepić, koju sam zamolila pre dva dana da odredi predlog ko će ići iz opozicije, je mogla da vam javi. Dakle, mislim da zatvaramo ovu raspravu. Milan Radin će reći šta ima, a Kozma nema reč. Izvolite. Dakle, ovo je upozorenje, ukoliko još jednom spomenete Šešeja, dakle, daću vam opomenu što vam je 10% od plate, što je moje diskrecijono pravo. Izvolite. Milan Radin. I onda su izašle, zato što je Marinika rekla, hajmo, izvolite, na konsultacijama gde su bili. Ja znam Aleksandra Šešelja, Vojislava Šešelja ne poznajem lično. Dakle, ali to nema nikakve veze, Savez vojvođanskih Mađara bar učestvuje na izborima, a vi, koalicija protiv nasilja, razmišlja, neko bojkotuje, neko ne, ali to je vaš lični problem. Mislim, građani sigurno nisu srećni. Uopšte, tako da mi nije jasno odakle je Šešelj tema uopšte ovog odbora. Izvolite, Milan Radin. A, Svetli, odlično. Vidite ovako, ajte, pokušali smo na neki normalan način da vidimo u ovom odboru da se ovaj odbor takođe bavi pitanjima koje su bitne za evrointegracije Srbije. Ja sam se nadao da će biti sluha sa vaše strane. Verujem da će poslanice koje su nove odraditi odličan posao, da neće biti kao do sada kad je opozicija slala nove poslanike, da se to svodilo na šoping i šetnje, oprostite, ali tako je bilo nekim prethodnim. Nadam se da ćete vi biti daleko bolji od toga, iako vam je ovo prvi put, ali ostaje nam to da vidimo, a za ubuduće voleo bih da se svi zajedno konsultujete oko toga i da vidite šta su teme i da vidite šta je trenutno na temi u Briselu pre nego što izađete sa ovakvim nekim stvarima, sedite u odboru za evrointegracije. I takođe, ja nisam Beograđanin, ali bih voleo da mi neko kaže gde na Zvezdari mogu da se vrše poljski radovi. Hvala vam. Da. Samo moment, pošto vidim prijave, ja ću svima dati reč, a molim vas da svoje obraćanje, mislim, uskladite sa temom dnevnog reda. Narodna poslanica Ksenija Marković. Izvolite. Vidim da će ovo biti teške sednice.
Mislim, kolega Rad, nema potrebe za ovim primedbama za šopingovanje i to, ili ako već imate neki primjer, onda navedite ko je lično. Mislim, nemojte nas sve stavljati u isti koš, uopšte to, nemojte to da radite. To su neprimerene su izjave koje se iznose, znači, bez obzira da su iz redova pozicije ili opozicije. Znači, da neko ide u šoping, da ide ovamo ili onamo. Ljudi, mi ovde svi radimo ozbiljan posao za koji nas plaćaju građani i građanke ove zemlje. Pa ja ne mogu nikom, mislim, ja ne mogu odgovarati za druge ljude, mogu da odgovaram za sebe i to i radim. I to i nastojim. Šta je vama? Znači, ali... Samo molim sve poslanike da ne dobacuju i da se ne obraćamo direktno jednim drugima. Ali, mislim, sada da se prozivamo ko radi poljske radove, ko šopinguje, treba da pošaljemo delegaciju, znači, na jedan važan skup i ajde da probamo da se dogovorimo. A ne bavimo se svim drugim osim tim. I nemojte više stvarno takve izjave kao da neko ide negde da šopinguje. Šta će da šopinguje za 15 evra dnevnice? Baš me zanima. Hvala što je neko to spomenuo. Narodna poslanica, doktor Tijana, izvinite, Perić Diligenski. Samo momenat. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena predsedavajuća. Ja bih isto zamolila da budemo malo kulturni, da ne idemo ad hominem, da ne idemo ispod pojasa. Ko je hteo, mogao da se upoznaje sa biografijama novih poslanica. Ja sam, između ostalog, zamenica člana gospodina Zdravka Ponoša. Doktor sam nauka, ne bavim se šopingom, nije mi glavna referenca da otvaram Louis Vuitton i da najavljujem Louis Vuitton prodavnicu u Beogradu. Dakle, mi smo ovde i studiozni i čestiti ljudi. Pa ne, sve vreme vi da zavuišete dnevni red. Možda neko ne razume zašto Louis Vuitton, tako da vas molim da ne otvaram. Svi razumemo, sve razumemo, ali nadam se da ćemo u nekom mirnijem i konstruktivnijem tonu da nastavimo ovu sednicu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Narodna poslanica, doktor Ana Jakovljević, izvolite. Da se nadovežem na ovo što je Tijana rekla, da vodimo računa kako razgovaramo, jer ne znate koga imate preko puta, onda se informišite o biografijama šta smo radili, kako smo radili do sada, jer nismo ovde pali s Marsa. Tako da komentari da mi idemo u šoping su toliko ružni i neprimereni da ne priliče ni ovom domu, ni ovom sastanku. Da se vratimo na temu i molim vas da u narednom periodu razgovaramo isključivo civilizovano i bez ovakvih opaske, gospodine. Ja vas u potpunosti razumem, verujem da se kolega bazirao na nekim prethodnim, nikako na nove poslanike. Ja kao neko koji je ovde 16,5 godina i putovala sam dosta i po Strasburu, vidim da se, nažalost, neko bavi šopingom i iz vlasti i iz opozicije. Tako da, ali ne bi trebalo i verujem da su članovi ovog odbora posvećeni svom poslu. Nećemo otvarati dodatne rasprave, dakle, bukvalno, pošto je svako koristio već dosta vremena, naročito na ovu temu, Dragan Jonjić ima par minuta i Kozma, ukoliko spomene Šešelja, znači kazniću ga. Druga opomena. Izvolite. Hvala. Hvala, gospođo predsednice. Mene čudi da uvaženi kolega, zamenik predsednika odbora, ne zna da je Beograd najveće poljoprivredno područje u Srbiji. Verovatno ne zna ni šta su periurbane zone. Verovatno ne znam koliko opština Zvezdara pokriva poljoprivrednog zemljišta i zbog toga daje paušalna ocena da sam ja iz Beograda, da se ne bavim poljoprivredom. Ne bi se vraćao, jer ovo nije tema za ovaj odbor, ali kad ste počeli moram to da vam kažem. Dakle, veliko selo hrani ovaj grad poljoprivrednim proizvodima. Selo Slanci hrani ovaj grad poljoprivrednim proizvodima. To je teritorija opštine Zvezdara. Slanci, Palilula, Zvezdara. I Palilula, sve jedno, ali kad ste već pitali za Beograd... Ja toliko ne poznajem Beograd, pa ne mogu da ulazim u ovu raspravu. Ja vama nisam upadao u reč. Uglavnom, samo da razjasnimo, pre svega i ljudi koji nas slušaju, treba da zaključe da smo mi ovde jedna banda koja se samo raspravlja među sobom. Dajte da se vratimo na temu i da završimo sa ovim. Hvala lepo. Slažem se. Kozma, izvolite. Ne bih da nastavljam dalje ovu raspravu, pogotovo ne bih da idem u pravcu gde se, jel da, sad kaže, a ako se uradi ovo, onda će ovo i tako dalje. Ne mislim da bi bilo dobro da predsednik odbora, predsednica odbora ide ka tome da nekome nekoga sankcioniše ili da nekom oduzima reč. Nadam se da je ovo poslednji put kada će se pristupiti nekoj meri oduzimanja reči. Baš zato što svi ovde iznosimo vrlo jasne i političke stavove i konstruktivne i tako dalje. Tako da mislim da nije u redu ono što ste ove uradili, vidim da ste bili trigerovani, ali to je za neki drugi razgovor, pre svega unutar vaše partije i ja prosto dalje ka tome neću ići. Opet podvlačim, sve ovo sada što se dešavalo,
sve ovo. Ne bi se desilo da smo napred imali kroz prosleđivanje poziva i dodatnu informaciju o strukturi buduće delegacije i načina na koji možemo da je prosto odredimo i da svako obavi konsultaciju unutar svoje poslaničke grupe, unutar opozicije ili se iskomunicira, pa čak i sa predstavnicima vlasti, i tada bi došao i predlog da delegaciju čine ti, članovi i članice odbora, i mogli bismo brže da se izrazimo prema tom pijalu, da glasamo, da završimo ovu raspravu. To je jedna stvar. A druga, stvarno mislim da isto do ove rasprave ne bi došlo da je zamenik predsedavajuće prosto se malo adekvatnije ponašao onako kako i dolikuje nekome ko ima pretenziju da upravlja nekim odborom, da predsedava, a to svakako jeste funkcija zamenika, te se prosto nadam da u nekom svom budućem ponašanju će pokušati da prevaziđe sebe i da stvarno postane zamenik odbora, predsednika odbora. Hvala. Zahvaljujem, neću zloupotrebljavati svoju poziciju, odgovarati posebno. Poslednji u ovom nizu replika, zamenik predsednika odbora, pa ću ja zaključiti, izneti predlog i glasamo. Izvolite. A ovako, da ne bi širio dalje, neću vam čitati koje su mesne zajednice na Zvezdari, sigura sam da znate, one koje ste pominjali su na Paliluli, a vi ste sa Zvezdare, ali da ne ulazim u to. Ja vas samo molim i želim ovo da bude negde zabeleženo kao stav koji ću predložiti i šefu naše poslaničke grupe, da ovaj put glasamo za delegaciju u ovakvom sastavu, ali za u budući. Dovodite nas u jako neprijatnu situaciju, mene i predsjednicu odbora, da mi moramo i da treba da moderiramo među opoziciju. To nije korektno sa vaše strane. Ajte, molim vas, vi sami rešite unutar opozicije svoje probleme i svoje priče, a ne nas u to da uplićite. I odbor će onda mnogo bolje raditi. Tako da, molim vas, za sledeću delegaciju imajte to na umu. Hvala vam. Zahvaljujem, dakle, uz uvažavanje svega izrečenog i uz moje lično zadovoljstvo što, eto, nadam se da su i novi članovi videli da ovde ima transparentnosti i mogućnosti. Dakle, da napravimo zaključak od sada, a molim i nove koji ne poznaju procedure, uz fenomenalne biografije, zaista uvažavanje svih znanja. Dakle, kada je kosak predsedavajući, idu dvoje, predsednik i verovatno zamenik predsednika. Kada je kosak plenarni, nažalost, sada smo promašili zato što nismo imali funkcionišću odbor u martu, ide troje, predsednik, zamenik predsednika ili koga predlože i predstavnik opozicije, da uvek budete spremni, ali bit ćete obavešteni, dakle, molim i službu. Kada je kosap, pošto se to ređe dešava i drugačije, odredit će služba, javit će koliko ljudi i molim, jasno mi je da ima jako puno poslaničkih grupa, da ne može da se isprati ko je sada samostalan, nije. Mi trenutno imamo poslanika koji je samostalan, zamenik člana, koga smo mogli da nazovemo i da stavimo u odbor i svima bi bilo savršeno. Ja sam pokušavala da komuniciram sa svima, videla sam, pošto imamo česte konsultacije, da jedna od naših članica odbora se ponaša kao liderka opozicije i mislila sam da komunicira sa vama i koristila bivšu pozitivnu saradnju sa bivšim odborom, jer ne poznajem još nove, izvinjavam se, da sam dobila lične napade i moja stranka, dakle, mislim da sam imala pravo čak i da izreknem opomenu koju nisam. Stoga, zatvaram ovu raspravu i predlažem da u skladu sa ovim predložimo i odboru za spojene poslove da glasam, dakle, predlažem da mi sada glasamo o predlogu da u sastavu delegacije odbora za sastanak KOSAV predsedavajućih budu Elvira Kovač, predsednik odbora, Dubravka Filipovski, članica odbora i dr. Ana Jakovjević, članica odbora. Molim da se izjasnite. Zahvaljujem, zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor jednoglasno odlučio da u sastavu delegacije odbora za sastanak KOSA predsedavajućih budu Elvira Kovač, Dubravka Filipovski i dr. Ana Jakovjević. Hvala, prelazimo na tačku razno. Pod tačkom raznom, bez ideje da otvaram dodatnu raspravu, želim da vas obavestim da u proceduri imamo nekoliko izveštaja, kao što je NPAA, na primer, kao što je izveštaj i o španskom predsedavanju i razmišljala sam da sazovem sednicu, da ne bude da je sednica samo zbog određivanja delegacije, zbog rokova,
ali sam nekako dobila sugestiju i sa strane stručne službe i eksperata da je možda bolje da sačekamo novog starog ministra, vidjet ćemo, ali ukoliko imate drugi predlog, zato što se i na odboru za spoljne poslove otvorilo pitanje da li i o izveštaju, ne znam, ministarstva spoljnih poslova da raspravljamo sada uz odlazećeg ministra ili da čekamo novog starog ministra, mislim, s obzirom da se vlada očekuje u roku od nekoliko nedelja, mislim da je logičnije da sačekamo novu vladu i novog ministra za evropske integracije. Samo sam o tome žela da vas obavestim. Da li ima nekih predloga? Pod tačkom razno, ukoliko ne, zaključujem drugu sednicu Odbora za evropske integracije. Zahvaljujem se na prisustvu.